pregled štitaste žlezde bi trebalo jednom godišnje uraditi, taj preventivni pregled, koji obično obuhvata ultrazvučni pregled štitaste žlezde, znači prednje strane vrata, tu je lokalizowana žlezda, i da se uradi taj hormonski status. Zašto je to potrebno i zašto je važno? Zato što je broj oboljenja štitaste žlezde u porastu i kod mladog stanovništva. I žene su rizična grupa, na 50 žena oboli jedna, a na 1000 muškaraca oboli jedan muškarac. Znači, to je oboljenje štitaste žlezde je problem kod ženske populacije. I očekivali smo ovakav odziv i stvarno je dobro da su ljudi zainteresovani za ovakve preglede. Štitasta žlezda je inače dostupna pregledu, čak i samo pregledu, tako da svako od nas može da ispalpira prednju stranu vrata i ukoliko otkrije neko uvećanje ili neravnine, to je znak da se javi lekar. Inače se oboljenje najčešće manifestuju hipofunkcijom, štitaste žlezde kada ona ne luči dovoljno hormona ili suprotno hiperfunkcijom kada ti hormoni se luče u većoj koncentraciji nego što bi trebalo. Pa su i simptomi različiti, ali mogu da kažem da negde umor, malaksalost, pojačano znojenje, gubitak u težini ili možda dodavanje u telesnoj masi, zatim poremećaj pulsa, bilo da se radi o tahikardiji, ubrzanom srčanom radu ili bradikardiji, sve su to neki simptomi koji mogu da upute pacijenta da se javi lekaru i da proveri funkciju štitaste žlezde. Inače, ja sam prisustvovala ovim pregledima, svako od ljudi koji su se javili dobio je izveštaj, dobio je savet doktorke šta je potrebno u cilju dalje dijagnostike, jer sama promjena u strukturi štitaste žlezde ne mora da znači i bolest, nekada i najčešće je potrebno samo praćenje ukoliko se otkriju neke ciste, čvorići, a nekada je čak potrebno i raditi odmah neke druge dijagnostičke metode u svrhu prevencije karcinoma štitaste žlezde.